Koje žene kada voli reći. Ajde, kauboj, tiš. Jel imaš možda 50 lipa, fali mi žvaku. Molim, žvaku tamo jako proda u trafci. A žvaku ček da vidim šta mi je ovo, pašteta. Ba ima crnije čača, ima veze tamo žvaka ako te god volja. Crnije, jel? Wow! Zavrati! A sa lipo foca digni auto, vrati ga nazad je bija. Neću. Čekaj, stek sad tu još, Vidim nove cike, onaj malo prije kupio. Nove cike, nove cike. Njima to šaljivo, mislim da se zajebamo. Zajebanci ja to vama, ali on tamo tvoj Porsche, Je moj Porsche. Metak, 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 metak. Metak, metak, metak. Jebati Bog mater. Molim, šta si reka? Jeba mi Bog mater. Jer meni Bog mater. Meni Bog, jeba mi Bog mater. Metak. Stani, stani, stani. Ti se s menom zajebavam, majmo možete pinjuro nuko. Šća? Vrati ga nazad lipo, izgranicaj ga dobro. Tako. Amo ča, imam tja 50 lipa, gubi tja žvagu. Hvala. Ništa, aj. Pa ćemo ići mater sam seku kalač. Kako uvesti? A kaže 150 kuna, aj, upašćao mi ne. Auće.